Bok ljudi, pozdrav ljudi. Još jedan video dok učim hrvatski jeziki. Napravio sam ovo kanalu da vidim izvoju napredak. Moj hrvatski nije tako dobro. To je, ja učim svaki dan, razgovaram sa mojim prijateljima, izlušam glazbu, hrvatska pjesma i da, to će biti bolje u budućnosti, siguran sam, ok? I tema današnjeg video je što najviše volim u Hrvatskoj, ok? Izdvojio sam 5 stvari. Ok, naravno da ima puno stvari, ja imam moj dnevnik. Ja sam psiholog i imam dnevnik i stavim napisao sam puno stvari koju volim u Hrvatskoj, ali izdvojio sam 5 stvari, ok? Ali ima puno stvari koji volim u Hrvatskoj. Ja volim Hrvatsko kad sam bio mlad, onda ima puno stvari, ali ok. Samo 5 stvari danas. Moj hrvatski nije tako kako se kaže, tako dobro za reći mnogo stvari. Ok, idemo dalje. Prva stvar, skrenost Hrvata. Da, volim to i što ste jako autentični. Znaš, ne glumirate, ne folirate se. Da, to je, kako se kaže, ja volim taj iskrenost. Okay? Ja jako volim taj iskrenost. Kad razgovaram sa mojim prijateljima, ok, ja pričam dobro, što ti misliš, što misliš o tome? I ljudi su jako autentični, jako iskrenosti i ja volim ovo u hrvatskom narodu. To je, za meni je, ja volim ovo, ja jako volim. Okay? Druga stvar, ljudi, druga stvar je ono što ja zovem skrivena gostobljevnosti. Kako se kaže? Gostoljubivosti, tako nešto. Sad zaboravio kako se kaže. Ali siguran sam da ti razumiješ što pokušam reći. Što pokušao reći. Da. Na početku izgledaju tako zatvoreno. Da. Hrvatski su zatvoreno na početku, ali kad nekoga upoznate, tretira ga kao ga znate godinama. I znaš, kužiš što sam rekao? Na primjer, kad bio sam u Hrvatskoj prvi put, mnogi prijateljima zovem: Rafael, dođi u moj kući, poznati moj obitelji, dođi ovdje, dođi. I znaš tko je? Da, to je zatvoreno, ali kad Hrvati, kako se kaže, kad Hrvati, kako se kaže trust? Vjera? No, vjera je druga stvar. Mislim da ti razumiješ, to je, sad ja zaboravio kako se kaže. Ali da, volim taj skrivena globiobivost. Globiobivost, kako se kaže? Gostoljubivost. Gostoljubivost. Ok, nikad nisam zaboraviti ovaj riječ opet. Ok? Treća stvar, ljudi, kultura kave. Ljudi, jako volim taj kultura kave. Hrvatska ima, taj kultura je, ne mogu,
ne znam kako objasniti ovo. To je, znaš, sjedni, popije kavu, razgovarati, ja ne pijem pivu, ali pijem soke od naranče. Ali kultura kave nije samo za pijen kavu. To je samo za razgovarati, to je samo za družiti, to je samo za ostati mirni. Kao dalmatinski ljudi kaže fjaka, jel? Fjaka. To je, jako volim taj kultura. U Brazilu nemamo to, samo mali grad imamo, ali Brazilija nema, São Paulo, Rio de Janeiro, Fortaleza, veliki grad nema i ja ne volim ovo, ne volim taj kultura od samo raditi i ne volim ovo. Bio sam u Nizozemska i ljudi, to je jako drugčija kultura, ali ok, ja volim ovo, kultura kave. 4. stvar, ljudi, iz svaka selu u Hrvatskoj ima i svoju priču. Znaš, to mi je brutalno. I svaka grad ima specifična povijest, priča, znaš. To je, za mene je ludo. I baš fantastično. Opuzen ima svoju priču, Bjelova ima svoju priču, Sin, Solin, da. Ja znam skoro cijeli gradovi u Hrvatskoj. Za ime, naravno, ja nisam posjetio svi gradi. Da. Ali da, jako volim taj stvar. I gradovi u Hrvatskoj su jako posebni, ali i svaka grad ima specifična stvari, znaš? Da, ja volim ovo, ja jako volim ovo. I 5. stvar je lakše, jeziki. Da, ja volim hrvatski jezik, ja volim kad ljudi reci ajme, ma daj, ma neću, hej brate, kako si brate, hajde bok. Ja volim ovo. Ja volim hrvatski jezik i jako sam sretan da sa vremenom ja naučim novi riječi, ja naučim novija izraz, ne ekspresija na portugalski ja prevodio sam ekspresija. Izraz, Hrvatska ima poseban jezik i svaki dan ga volim više. Svaki dan kad naučim nova riječi, ja volim kad izlušam hrvatski ljudi pričati. To je jako dobro za moje uho. jako dobro. Onda, da, za meni kad sam izlušati prijateljima razgovarati na hrvatski jezik, jako super. Ja volim. To je to, ljudi. To su mi najdraži stvari koji sam volio u Hrvatskoj. Kao što sam rekao, ima puno stvari. I ako vam se izviđao video, bacite jedan like i napišite u komentarima što vi najviše volite u Hrvatskoj. Okay? Siguran sam da puno stvari koji rekao, ljudi, vi također voli. I ima, naravno, da ima puno drugih stvari koji ljudi... I Hrvatska ima jako puno stvari. Jako dobri puno stvari. Ok? To je to. Vidimo se u sljedećem videu. To je to. Bok. Ćao.